Nashville Jazz Festival će i ove godine tradicionalno sedmi put za redom obeležiti Svetski dan džeza u ponedeljak 30. aprila koncertima u 5 država i 10 gradova. Pored programa u Srbiji, Nashville će se za Svetski dan džeza predstaviti i u Litvaniji, Rumuniji, Bugarskoj i Albaniji. Koncerti će u Srbiji biti održani u Novom Sadu, Kladovu, Leskovcu, Vranju, Bujanovcu i Nišu. Nashville će u svim gradovima predstaviti bendove sa niške i srpske džez scene, a u većini gradova priključit će im se i domaći muzičari. U Nišu će tačno u podne u ponedeljak 30. aprila biti održan matine koncert ispred Nashville Jazz muzeja u Tvrđavi, gde će biti postavljena izložba umetničkih radova sa prethodnih izdanja Nišvila. Celovečernji koncert u Nišu biće i ovom prilikom održan u klubu Feedback 30. aprila od 21 sat. Nosioci programa biće Vlada Karadžov, Combo Jazz Band i DJ Loptica iz Niša, a predviđen je i tradicionalni jam session na kome će nastupiti mnogi niški renomirani muzičari jazz, blues, soul, funk i srodnih muzičkih pravaca.